djeca imali. I ona njega pita, Đuro, zašto ti mene tučeš? Veli jelo, znaš zašto? Od večeras, pa da gol budemo živi, da znaš da imaš gazu. I kad ja budem u Zagrebu, da ti misliš da sam ja iza vrata, da ja vidim i da čujem što ti radiš i govoriš. I živjeli su koliko godina, nikad, je se lijepo slagali. Ali nikad nije ni iglu kupila da nije njegov pitala, Đuro, što ćemo i kako ćemo. A ja kažem ovako, ja sam rođen u 41. Od kad ljudi ne tuku žene i učitelji djecu, ni đaka, ni žena. Vaše mišljenje o Istanbulskoj konvenciji? Ja da sam muško. Što bi ja ženu tuka... Nemilo. Bi nedelje mi kad je najpravija. A danas čovjek istuče ženu, ona njega tuži policiji. Je to normalno? Di to ima? Ja ne bi mogao muža tužiti, da bi obe ruke i noge osjeća. Eto. Ja imam 4 čeri, ja sam ovako zetoma. Miško, evo Zlato ovdje, slušaj, sidi, mi smo u prvom razredu. Biseri. Ja sam ovako rekao mojim zetoma, udrite dok možete. Nemojte dozvoliti da te žena zamagarči. Ako te žena zamagarči, da izvineš, gotov si. Ostavit će i tebe i djecu i da izvineš, prokuva se i ode po drugome u krevet. I to mi žena. Jebem joj nanu i ko bi je držao da sva zlatno.